prijatelji, kraj malih ekrana, srdečan pozdrav. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Talk Show. I ovoga puta za vas sjajna muzika, zabava gosti. I naravno, pre svega, dobrih 90 minuta. Šta da vam kažemo, nego? Ostanite uz nas i pogledajte ko su naši gosti. Stela, pevačica, i dalje čeka pet pesama koje su namenjene upravo njoj. Ovih dana treba da uđe u studio Radio Beograda, gde će otpevati pesme koje će ostati u trajnim snimcima. Lepa Lana, pevačica, doputovala je iz Amerike, pa pravo došla u talk show. Kako sama kaže, njoj je sve jedno da li se nalazi u Americi ili Srbiji. Ona se dobro osjeća u svojoj koži. Ivan Kukuj Kuki uradio je novi album, a publika uživa u pesmama kao što su Burma, Blagoslov, Bolje pijan nego star. U ovom talk show priznao je da je dobar otac, nekad čak i prestrog prema sinu. Goran Vukušić, pevač u najnovijem izdanju talk showa, priznao je da traga za 2 do 3 pesme koje prijeju njegovom senzibilitetu. Videli ste ko su naši večerašnji gosti, dobro nam došli. Dobro došli. Dalje vas našli. Dobro večer, dobro večer. Kako ste? Fenomenalno. Odlično. Dakle, fenomenalno, odlično, super. Nećemo to da kvarimo, počet ćemo upravo isto takvom pesmom. Na samom početku, Peja Mix Band i njihov veliki hit, nećemo da kažemo, koji gledali ste i slušali ste ovu pesmu. Aplauz. Idemo, aplauz. Napravila živu ranu u grudima mojim, pa sad evo jedva druže na nogama stojim. Ubi me, lako je, lakše sa oboje, da me varaš nisam stao zle. Sama osvajala. Cele sam noći pio, s drugovima bio, od života košmar pravim da zaboravim. Cele sam noći pio, s drugovima bio, alkoholu život daću, zbog tebe umiraću. Ubi me, lako je, lakše sa oboje, da me varaš nisam znao, zlepo sam ti. Sama osvajala. Pričali mi si od reda koliko si grešna, ne znam šta ću sam sa sobom, koža mi je tesna. Pričali mi si od reda koliko si grešna, sad u bolu čaše brojim zbog tvoga neverstva. Ubi me, lako je, lakše sa oboje, da me varaš nisam znao, zlepo sam ti. Ubi me, lako
se krala lažnim suzama osvajala. Bravo, beži to PMX Band, više o njima možete naći na internet stranici www.pmxband.com, oni će se družiti sa nama tokom cele emisije. Tu je i broj telefona 061-165-9031, ukoliko želite da ih čujete uživo, dakle, na vašoj proslavi. Tako je, a mi sada prelazimo na aktuelnosti, čućemo šta to naši gosti imaju novo, nismo ih dugo videli. I krećemo naravno sa Kuki. Dobrodošao, Kuki. Dobrodošao. Bolje vas našao, naravno, ko će nego ja. I tamo sa one strane, ali dobro. Pa kod mene novo to da sam krajem juna izdao novi album, ovaj koji sam radio pune dve i po godine i uspeo sam da izdam za grant. Borio sam se zaista to, jer smatram da imam album dobar, a pošto je grant ovako jedna najmoćnija kuća kad je muzika u pitanju, i izdvojile su se poneke pesme, Burma, Stari kofer, Blagoslov, Bolje pijan nego stari i tako. Prezadovoljni se zaista. E, to se da pitan, kako si zadovoljan? Pa, zadovoljan sam, album sam uradio sa čovekom sa kojim sam počeo da pevam. Stevan Simeunović je 94. meni uradio prvi album Žena sa zelenim očima. I dugo nismo sarađivali, punih nekih 17 godina. Zanimljivo, na albumu ovom je 4 pesme koje sam ja demo pevao 95. godine i one su stajale. Mi smo se sreli, ja sam mu rekao postoje neke pesme tamo, on je našao. Mi smo ih uradili, zaista su ispale fenomenalno, to je radio sin Miće Nikolića, Saša, i jednu pesmu ima Bane Vasić i Miladin Bogosavljević. Izdao je grand i zaista sam zadovoljan. Mi ćemo nešto kasnije čuti jednu pesmu tvoju, nećemo još otkrivati šta ćemo čuti onako sa novog albuma. Hvala ti puno za sam početak. Lano, šta je kod vas aktuelno? Šta je aktuelno? Evo, ja sam došla pre mesec dana iz Amerike i mogu da vam kažem samo to da sam se provela najlepše do sada i najlepši rođendan sam tamo proslavila. E, posrećen rođendan sa malim rođendanom. Hvala lepo, hvala lepo. Bilo mi je lepo. Išla sam neke svoje papire, dokumente da sredim i nisam mnogo ostala, meseci po dana. Mogla sam još, ali opet ovde imam nešto da sredim, do kraja godine ću to završiti, pa opet idem nazad. I gde je srcu dražu, tamo ili ovde? Meni je sve jedno. Sve jedno? Da vam kažem, ako se lepo osjećate, znači možete biti i na Marsu ili ovde, vama će uvijek biti lepo. Znači, ja se lepo osjećam, sad sam, što kaže, svoje u svojoj koži i svugde mi je lepo, i ovde i tamo. E, moram te nešto da ti kažem. Lana, i kaže, ona voli da peva muške pesme. Da. Pa ja bih voleo malo to da čujemo, zašto muške pesme. Pa, evo, ti si drugi čovek koji me je pitao, volim da pevam muške pesme zato što imaju neku jačinu. Da li ja možda to tako osetim? Prošli puta kad sam rekla da volim muške pesme da pevam, ljudi su to pogrešno shvatili pa su rekli, aha, Lana je kao muško banjasta. Ne, ja sam mnogo feminin, ja sam mnogo ženstvena. Što se i vidi. Mislim, iz priloženog. Ali volim da pevam muške pesme jer imaju sadržaj. Nekako su mi jače, ne znam. Dobro, hvala puno. Gorane, šta je aktuelno? Pa, kod mene aktuelno i dalje, eto da kažem, da tragam za tom nekom jednom do dvije pesme koje bi bile onako prikladne meni. Još nisam došao do toga, bila je jedna i onako, još da kažem, nisam je vratio, ali tu je, da kažem, onako ima priču kao nekad što sam ja radio neke pesme na početku karijere, onako malo jači narodnjak. Radim i to je to, u suštini. Znači, čekam da se to završi, da mogu da radim nešto novo, jer ipak prošlo više od, ja mislim, od dvije godine od zadnjeg singla što sam imao pesmu Prosto će ti sve. E, dobro, moram da ti pitam, šta ti je draže da radiš? Kako kolege tvoje kažu, neke tezge, radiš, ako te pozovu ljudi, neku svadbu, rođendan, ili biraš ti to? Baš sam juče došao sa svadbe, pa ja često u nekom, da kažem, neformalnom razgovoru, kad pričam sa kolegama, uopšte sa ljudima sa estrade, ali obično kad ste sa njima u društvu,
najviše se priča uglavnom o poslu, premda neko kaže da se to ne priča, ali glavna tema je posao, kombinacije i tako dalje. Ja sam neko ko voli da radi sve, znači ja ne bežim ni od jedne, da kažem, vrste, da li je to svadba, da li je to nastup, ali ono što mi je draže, to uvijek potvrdim svaki put kad završim svadbu i kad dođem kući, to je svadba. Iz mnogo razloga. Taj dan se, da kažem, pogine do kraja i znaš zašto si, da kažem, taj dan si usrećio nekoga, razveselio, to je taj dan, da kažem, nekome najsrećniji u životu, uglavnom svima bude, ali dobro, ne računamo me poslije što se što se razvedu i tako dalje, nećemo sad o tome. Ili one izmijenom su dali novi. Jeste, tako da je to, da kažem, ono, meni je to fenomenalno. I tu ne može da bude greške. To je taj dan i ovo možda bude greške, da li je dobro to izreklamirano ili dobar datum. Kakav je gazda? Jesu dobri muzičari? Ko je šta dogovorio, nije prevario i tako dalje. Ovdje ovo je, ovo je ipak svadba, je zakon. Po meni. Okej, važi, hvala ti. Stela, aktuelno. Molim. Pa kod mene, ja još čekam moje matrice da se urade, što sam pričala pred leto, treba da uđem u studiju, u stvari u Radio Beograd, 5 pesama, trajne snimke radim. Šta slušamo? Au, to je prelepa pesma s tamburašima. Ja volim i trubače, ali posle druge, treće pesme već mi onako uši odzvanjaju, ali uživam u tamburaše i tu sam pesmu snimila sa tamburašima Biseri Srema, tako se zovu, prelepa jedna, samo tebi žao, nije onako tugovanka, kao što evo danas pada kiša juče, pa da... Ma ajde mi malo da uživamo u pesmi. Stela! Soon.